U domovima zdravlja vakcinacija protiv sezonskog gripa zvanično je počela prošle nedelje. To je ispratila naša Maša, ako nas gledate, to ste videli. Ovoga jutra će proveravati koliko interesovanje vlada i da li se građani uopšte štite na vreme kako je preporučeno. Maša, dobro jutro. Reci nam gde si i da li ima vakcina u dovoljnim količinama i uopšte koliko se doza na dnevnom nivou daje? Jovana, dobro jutro, želim i ja tebi, dobro jutro svim našim gledalcima, svima vama koji pratite naš uranak, a ja sam ovoga jutra došla u Dom zdravlja Savski Venac. Kako si ti istakla, prošle nedelje smo ispratili početak zvanične vakcinacije protiv sezonskog gripa, a ovog jutra smo dobili informaciju da je odziv solidan, iako su očekivali da u prvoj nedelji bude više zainteresovanih građana. Jovana, na dnevnom nivou se aplikuje od 40 do 60 doza vakcina i dalje je u domovima zdravlja dostupna vakcina Influvac Tetra, od proizvođača, četvorovalentna vakcina, kada se očekuje distribucija Torlakove vakcine Trovax Flu, koja u najvećoj meri dolazi, i koliko je važno da se na vreme zaštitimo, zato što znamo da vakcina predstavlja najefikasniji, ali i najbezbedniji vid zaštite, kako kolektivne, tako i individualne. O tome ovoga jutra razgovaramo sa doktorkom Snežanom Kalabić ispred Doma zdravlja Savski Venac. Doktorka, želimo vam dobro jutro. Dobro jutro, Maša, vama i vašim gledalcima. Hajde da kažemo na početku za prvu nedelju koliko je ukupno aplikovano doze i kakva su bila očekivanja. Kada smo se sastali i rekla 40-50 vakcina, rekli se da taj broj može biti znatno veći, a i da je bio prošle godine u prvoj nedelji. Tako je, u prethodnoj godini mi smo sa početkom vakcinacije aplikovali oko 100 vakcina dnevno, sada je taj broj nešto manji, ali sasvim solidan odziv i očekujemo da će u danima koji su pred nama više naših pacijenata da se javi i da se vakciniše. Mi imamo jako lepo iskustvo sa vakcinom protiv sezonskog gripa. Ono što je važno da istaknem, ljudi mogu da obole, ali je klinička slika jako blaga, nemamo visokih temperatura i nemamo upalo pluća, što mnogo znači naročito za naše stare i hronične pacijente. Upravo to jeste populacija koja prvenstveno treba da se vakciniše. Stariji od 65 godina, ljudi koji boluju od hroničnih bolesti, bilo da su to kardiovaskularne bolesti, dijabetes, bilo da su to neke imunokompromitovane osobe, takođe ljudi koji imaju plućne bolesti, uključujući i astmu, jako važno je da se vakcinišu. Preporučuje se i vakcinacija ljudi koji imaju neki transplantirani organ, kao i lica koja rade ili borave u kolektivnom smeštaju, zdravstvenim ustanovama, gerontološkim centrima. Doktor, kod tih prioritetnih grupi koje ste naveli sada, koje u najmanjoj meri dolazi u prve nedelje i kome se dodatno upućuju ovaj poziv, zato što znamo da je neophodno od 2 do 3 nedelje kako bi se stekao imunitet. Tako je, Maša, jako je važno što je vakcinacija protiv sezonskog gripa krenula na vreme. To je upravo oktobar i novembar, vreme kad se treba vakcinisati, zato što 2 do 3 nedelje su potrebni da se razvije imunizacija, odnosno ta zaštita. U ovoj prvoj nedelji najviše, nekih 50% su ljudi, javljali su se ljudi koji boluju od kardiovaskularnih bolesti. Ovde je poziv i ljudima koji boluju od karcinoma, svakako da se vakcinišu, ljudi koji planiraju neke intervencije u predstojećem periodu, da će svakako biti više izloženi u zdravstvenim ustanovama svim virusima, pa i virusu gripa. Poziv je uključen za sve, da se što pre vakcinišu, da bismo do sezone, jer kod nas je negde početkom decembra počinju da se javljaju sporadični slučajevi obolevanja od gripa, a pik je kraj decembra i januar. Svakako da napomenemo da još uvek nije registrovan ni jedan slučaj i to je važno. Nije, ali moramo podsjetiti sve ko ima neki simptom respiratorne infekcije ili da stavi masku, da ne ide u kolektiv, u veće grupe, da se povuče 2-3 dana, da proprati svoje simptome, da se leči kod kuće, a ne da prenosi drugima na radnim mestima ili bilo gde drugde. Istakli smo da vakcina ima u dovoljnim količinama, konkretno u vašem domu zdravlja, ali i u ostalim domovima zdravlja u našoj prestonici, Influvac Tetra vakcina, četvorovalentna. Hajde da čujemo i kome je ona namenjena, koliko ih ima, odnosno koliko je dobijeno u vašem domu zdravlja i kada se očekuje i Torlakova vakcina. Instituti za javno zdravlje sporadično sprovode, instituti i zavodi za javno zdravlje sprovode po potrebi distribuciju vakcina. Prva tura koja je stigla kod nas je 1920 vakcina Influvac Tetra vakcine, koja je odlična četvorovalentna vakcina, što znači da sadrži 2 soja virusa A i 2 soja virusa B, tako da pravi dosta solidan imunitet, odličan imunitet, mnogo je bolja zaštita, a očekujemo, kažem, i Torlakovu vakcinu u toku ove nedelje da se distribuira. Ona je trovalentna, ali i zaštita od nje je jako dobra. Koliko je ukupan broj vakcina obezbeđeno za celu našu zemlju? Pa oko nekih 350.000 je planirano da se distribuira, ugovoreno je toliko, tako da se nadamo da ćemo do poslednje doze sve potrošiti. Hajde da čujemo to i kakva je sama procedura vakcinacije. Znamo da je i period respiratornih infekcija, pa da se sada ljudi opet žale zbog koronavirusa, odnosno javljaju se određeni simptomi. Da li je neophodno da pacijent, odnosno svako ko želi da se vakciniše, bude u potpunosti zdrav? Da li dolaziti ukoliko imamo čak i blagu temperaturu, a spadamo u prioritetne grupe? Pa savet je da se ne vakcinišu ljudi koji imaju povišenu temperaturu, i to veće temperature preko 30, ili imaju akutno pogoršanje zdravlja. Nećemo računati hronične bolesti, treba da budu naravno tu stabilni, ali nikako da sačekaju da se potpuno oporave pa da se jave svom izabranom lekaru koji će ih pregledati, ustanoviti da je njihovo zdravstveno stanje stabilno i dati nalog za aplikaciju vakcine. Kakva je situacija kada je reč o koronavirusu, koliko dolazi građana da se pregleda, koliko je pozitivnih slučajeva i naravno kakva je klinička slika od prethodne nedelje do danas? Pa u prethodnom mesecu smo imali nešto veći broj pregleda u našoj respiratornoj ambulanti. Jedan izvestan procenat ljudi je bio pozitivan na koronavirus. Ono što je dobro i ohrabrujuće to je da su kliničke slike blage. Ono što jeste savet, simptomatska terapija, da se pije dosta tečnosti, da se povuku, kažem, da ne idu u veće grupe, da se odmaraju i, kažem, ono što je jako dobro, nije bilo teških kliničkih slika, nije bilo upala pluća i nije bilo hospitalizacija, bar iz našeg doma zdravlja. To su i najvažnije informacije. Svi oni koji žele da se odazovu na vakcinaciju protiv sezonskog gripa, i to da kažemo koje je radno vreme, koliko je lekara na punktovima za vakcinaciju i možda kada su najmanje gužve, odnosno kada dolaze u najvećoj meri građani. Pa vakcina protiv sezonskog gripa nema poseban punkt, nego se javljaju ambulante svog izabranog lekara. Najbolje bi bilo kad bi mogli da zakažu pregled kod izabranog lekara, ali ako nisu u mogućnosti, svakako je to prioritet da se jave sestrama na šalteru, da najave da je u pitanju vakcinacije. Oni su u prioritetu da bi se u što kraćem roku obavila vakcinacija. Doktorka, istakli ste da je za celu zemlju obezbeđeno i ugovoreno ukupno oko 350.000 vakcina, od kojih je mnogo veći procenat vakcina Abbott proizvođača i rekli smo kome se ona preporučuje. Međutim, svi oni koji čekaju Torlakovu vakcinu, trovalentnu, hajde da kažemo i kojim grupama je i ona namenjena i kakva je razlika ukoliko neko ne zna za koju da se opredeli, odnosno koja je, hajde da kažemo, i efikasnija? Pa, razlika je što je vakcina Torlakova namenjena za uzrast do 65 godina, dok je ova četvorovalentna namenjena za svu populaciju stariju od 6 meseci. Torlakova vakcina je trovalentna, ona ima, znači, 3 soja virusa, dok ova četvorovalentna ima 4. Ono što je značajno, zašto u principu i nema neka razlika, jer ova namenjena mlađoj populaciji koja razvija bolji imunitet, tako da očekujemo da će biti podjednak odgovor. Mi znamo da vakcinacija protiv sezonskog gripa traje do 31. marta, međutim, kakvo je su iskustvo od prošle godine? Koliko njih je dolazilo pred sam kraj vakcinacije? Hajde još jednom da uputimo poziv svim prioritetnim grupama koliko je važno doći na vreme. Zašto se savetuje da se primi vakcina u oktobru, novembru, upravo pre nego što krene obolevanje od tog sezonskog gripa, ali sve mi virus gripa imamo u toku cele godine i to je isto značajno reći, i sve ugrožene grupe treba da se vakcinišu, pa eto i do 31. marta. Imunizacija pravi neki imunitet koji traje od 6 do 12 meseci i zbog toga primamo vakcinu svake godine. Ugrožene grupe, naročito oni koji boluju od respiratornih respiratornih bolesti treba, ako se nisu vakcinisali u ovom prvom periodu, treba da se vakcinišu i u martu, ali je jako značajno da prime sada u oktobru, novembru, da bismo zaštitili kako sebe, tako i druge ljude. Znate, nekad ljudi ne mogu da se vakcinišu, ali ako ne budu u kontaktu sa obolelima, neće ni oni da obole. I to je značajno, ne da čuvamo samo sebe, nego i druge od sebe. Doktorka Kalabić, mnogo vam hvala na svim informacijama i to je bila snažna poruka za sam kraj. Jovana, ja ću još jednom napomenuti da vakcina ima u dovoljnim količinama, da smo čuli da je oko 350.000 ukupno vakcina protiv sezonskog gripa obezbeđeno za celu zemlju. Konkretno, kada govorimo o Domu zdravlja Savski Venac, čuli smo da je ukupno distribuirano 1920 vakcina. Trenutno je na raspolaganju Influvac Tetra vakcina, četvorolentna, ABAT proizvođača. Na dnevnom nivou se vakciniše od 40 do 60 građana, ali apel je da se to ipak učini na vreme, zato što je potrebno od 2 do 3 nedelje da se stekne imunitet, a znamo koliko je vakcina i efikasna i bezbedna kako bismo zaštitili i lično, ali naravno i kolektivno zdravlje protiv gripa. Jovana. Dobro, hvala ti mnogo, Maša.